A sledeća priča može da se nazove ovako. Roditelji će ocenjivati nastavnike. Tako u najkraćem možemo da objasnimo novi pravilnik za rad u školama. Naime, na zahtev više od polovine roditelja pokreće se procedura kontrole i evaluacije rada nastavnika i njihov pedagoški nadzor. Kako ovu meru doživljavaju nastavnici, a kako roditelji, reč jutra dajemo Gordani Vučinić-Opalić, nastavnici srpskog jezika u osnovnoj školi Ljubene Nadović i Aleksandri Cvjetić, mami dvoje đaka i urednici portala Zelena učionica. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde ovoga jutra sa nama. Gordana, prvo vas da pitam kako vama zvuči i deluje ovaj novi pravilnik. Pa, on ne donosi ništa spektakularno novo. Kontrole je od uvek bilo, mislim, ima je i danas, to je u redu, treba da postoji kontrola. Ali bojim se da ovakvo isticanje u prvi plan nastavnika i prosto evaluacija od strane roditelja na taj način koja dobija sada jedan, ajde da kažemo, institucionalizovani model, mislim da nije najbolji način da započnemo, ajde da kažemo, ovo jutro i uopšte razgovor o ovome. Vi ste rekli na našem pređašnjem razgovoru da vama ovo deluje kao neka vrsta suđenja. Pa, zapravo, kad malo bolje pogledamo, to jeste. Ako pogledamo konkretno korake koji su sada dati ovim pravilnikom, a to je da se roditelji prigovorom obraćaju svom predstavniku, polovina roditelja, znači treba predstavniku da izrazi svoje nezadovoljstvo radom predmetnog nastavnika, on se obraća odeljenskom starešini, odeljenski starešina se obraća predmetnom nastavniku, zatim stručnom veću, predmetni nastavnik mora da piše izjavu, znači da prosto opravda, odbrani svoj rad u učionici za koji se obrazovao i školovao tolike godine, jel tako, i koji radi sa decom, zatim to ide dalje direktoru, sekretaru, stručnom saradniku, svi procenjuju vaš rad, a vi se tu, ja bih rekla, gotovo ništa ne pitate. Imate jednu izjavu da kažete šta je to što ste vi radili i tu se, ja bih rekla, završava sve, dolazi, ukoliko se utvrdi odgovornost, dolazi pedagoško-instruktivni rad, posete časovima, pedagog na času. Dakle, kontrola. Neko sedi u vašoj učionici dok vi radite svoj posao. Aleksandra, čini se da je verovatno namera bila da se poboljšaju uslovi, ali koliko će ovo pogoršati odnose između roditelja i nastavnika? Da, to je baš lično i moj utisak. Samo bih dodala, istina je da zaista pravilnik ne donosi suštinski ništa novo. Oni koji rade u školama znaju da su i ranije roditelji umeli da dođu sa advokatom u školu, da se svađaju za ocenu, da negde, da kažem, prave problem i svom detetu i školi, da je postojala i ranije mogućnost prigovora na ocenu kao što postoji. A što je sada drugačije? Da li je sada, ono kako sam ja pročitala, kako sam ja razumela, vi ćete me ispraviti, ukoliko 50% roditelja jednog razreda smatra da nastavnik nije dobar, adekvatan iz bilo kog razloga, onda se kreće čitava ova procedura. Da, samo što je ranije, prosto ta procedura nije, vi ste mogli, bilo koji roditelj je mogao da podnese bilo kakvu anonimnu prijavu, a mogao je da podnese prijavu, odnosno prigovor na ocenu, koji je morao biti razmatran kroz neku proceduru. Ja sad ne znam precizno. Sad, da li je ova procedura slična tome ili je drugačija? Samo je to stavljeno na papir i sad je to crno na belo i sad je roditeljima, kako da kažem, data ta neka uloga koju oni nisu ni tražili. Ja sad da kažem iz ugla roditelja, ja ne želim da budem sudija u tom odnosu. Ja želim da meni nastavnici budu saradnici. Imam dvoje dece koji su još uvek u nižim razredima osnovne škole i to je sad da kažem neka potpuno druga dimenzija u odnosu na više razrede. Imate učiteljicu i možda još jednog, dva nastavnika. Ali kada dođe vreme za to, ja zaista ne želim da dođem u ulogu sudije, jer su to ljudi koji sa mnom treba da sarađuju na putu odgoja moje dece i na putu njihovog vaspitanja i obrazovanja, naravno. A taj posao nekog sudija, ako tako moramo da ga nazovemo, treba da rade institucije. Znači, ja želim da pošaljem svoju decu u školu, da oni u toj školi budu bezbedni, da sa njima rade ljudi koji su se za to obrazovali i školovali i da tu bude najbolji mogući kadar, da se za to brinu institucije, a ne ja da o tome sudim. Da, evo, čuli smo, Aleksandra je Gordana spomenula šta se sve dešava u školi i dovođenje advokata i to. U kojim situacijama roditelji ne shvataju da su im nastavnici i učitelji prijatelji, već ulaze u tu borbu, da ne kažem, rat? Ocena. Ocena je najveći problem koji mi trenutno u školi imamo. Znate, ocena je postala merilo svih stvari. Ona više ne služi da nam pokaže napredovanje jednog učenika. Ona to
formalno treba da bude, ali nažalost ona to više nije. Mi danas imamo, nas gde smo nešto neformalno i razgovarale, jedno permanentno učenje samo za ocenu. Znanje više ovde nije bitno. Ako nije ocena, ljutiće se mama, ljutiće se tata, to su suze, to je plakanje. Mi smo došli u situaciju da nama deca danas uče isključivo jedino i samo za ocenu. I to je ono što predstavlja koren čitavog problema. A kad vi to kažete roditeljima, kad kažete roditeljima da je potpuno pogrešna teza i da je potpuno su promašili temu, šta onda, koji je odgovor? Najčešće odgovor bude isti. Ne, mi zaista, nama ocena nije bitna. Nama je bitno da se zna, ali znate, trude se, tako je, vrlo, ali je ocena, kažem, mislim čak mnogo važnija roditelju nego učeniku. Mi ipak u školama se trudimo da učimo tu decu da se samo vrednuju. Konkretno ja, evo, 21 godinu radim, svi moji učenici će od mene prvo dobiti pitanje šta misliš, za koju ocenu ti znaš? Kako bi ti procenio svoje znanje? Vrlo je važno da uključimo učenike u ocenjivanje. Jer kad dete zna zbog čega je dobilo ocenu, ono se nikada neće naljutiti, čak i kada je to jedinica. Ali tu ocenu obrazložiti danas roditelju je postala gotovo nemoguća misija, jer svi žele, nažalost, samo petice. Više ni četvorka nije dovoljna. Petice su apsolutni primjer. Mislim da tu postoje neke dve dimenzije. Prva jeste taj neki prestiž da moje dete ima najbolje ocene i da ima sve petice i da ja slikam tu knjižicu i da je okačim na Facebooku. Jeste, sada na Instagram češće. A druga stvar, ono što objektivno sistem, ja ne volim da krivim sistem, ali ovde je prosto to tako ustrojeno i moram to da kažem, jeste da vi imate neka ograničenja u daljem školovanju ako niste osvojili u toj osnovnoj školi dovoljan broj bodova. Da li, uzimajući u obzir onda to poslednje, možemo da imamo razumevanje za roditelje koji se grčevito bore za te dobre ocene? Kako da kažem, ja iz ugla roditelja ne razmišljam na taj način da moje dete mora nužno da upiše najbolju gimnaziju. Nadam se da će ona kad dođe vreme, odnosno oboje kad dođe vreme, da će oni moći da upišu ono što želi i da će se nešto promeniti. Ali problem jeste u tome što vi, recimo, ako hoćete da upišete školu za dizajn, jednu beogradsku prestižnu školu za dizajn koja se veoma teško upisuje, vi morate da imate maksimalan broj bodova maltene iz svih predmeta. Vi morate da ste bili odlični iz biologije, da ste super znali fiziku, da ste bili sjajan matematičar, a želite da se bavite umetnošću. I to objektivno jeste ono što je problem u tom sistemu i jedan od razloga zašto se te ocene jure. I to je ono što ja mislim kao roditelj bih voljela da se promeni. Da moje dete, ako je ona talentovana za matematiku, da ona ne mora da se kida i da uči engleski ili ne znam neki drugi predmet koji je potpuno izvan te priče. Da. Kažete, burne su reakcije u zbornici, među kolegama. Koje komentare najčešće čujete? Da prosto na ovaj način i onako, ajde da kažem, zategnute odnose između nastavnika i roditelja, jer mi smo iz nekog razloga postavljeni na suprotne strane. Kao da ratujemo, a zapravo mi smo na istoj strani. Nama su interesi isti, mi smo tu zbog te dece, želimo dobrobit toj deci podjednako koliko i njihovi roditelji. U ostalom, pa i nismo sami roditelji. Ovde se stavljamo, znači, u poziciju da se permanentno branimo. A ponekad, jednostavno, ne znate od čega i zbog čega se branite. Mi svi radimo samo svoj posao za koji smo se obrazovali. U krajnjem slučaju, problem su, složila bih se sa koleginicom, preobimni nastavni planovi i programi koji apsolutno nisu u skladu sa vremenom u kome živimo. I naše učenje koje treba da bude, to jest kako treba decu da učimo funkcionalnim znanjima, na kraju se ipak svede na jedno reproduktivno znanje i to je naš najveći problem. Jel postoji bojazan da će se sve ovo svesti na liniju manjeg otpora, na smanjenje kriterijuma? Sigurno. I da li se to i dešava? Sigurno. Da li kada znate da neko dete ima, uslovno rečeno, problematičnog roditelja, da li kupite svoj mir time što tom detetu date veću ocenu nego što bi trebalo? Pa ja se bojim da će to biti rezultat ovog pravilnika i ovih svih dešavanja i postavljanja prosto nastavnika pod takve reflektore. Jer vi danas imate jednu duboku krizu u obrazovanju i što se tiče znanja i što se tiče nastavnog kadra. Ako je ovo način da mi privolimo mlade ljude da se obrazuju za nastavnički poziv, mislim da je ovo potpuno pogrešan put, jer bivamo prosto dovedeni u situaciju da zarad sopstvenog mira idemo linijom manjeg
manjeg otpora. A kako reaguju druga deca? Ja ne kažem da će to svi raditi, ali većina nastavnika, sigurna sam, razmišlja šta ovo meni treba, zašto da preživljavam takav stres, zašto da se branim konstantno, pišem, to je more papira koje vi morate da ispunite da biste opravdali zbog čega ste dali jednu ocenu. Neka obrazloženja, opravdanja. Apsolutno, apsolutno. E sad, kako druga deca, da li deca osete nepravdu? Imate verovatno odlične, dobre đake koji dobiju te dobre ocene zahvaljujući svojim radom. I kako se onda oni ponašaju kada vide da tu drugi iz klupe dobije zato što je tata bio opasan? Pa to na prvom mestu utiče na motivaciju za učenje. Znate, deca se, ta dobra deca se onda u tom trenutku pitaju, pa dobro, zašto ja sve ovo radim? Zašto? Mogu ja isto tako? Kakvu poruku zapravo šaljemo? Šaljemo poruku da je sve dopušteno, šaljemo poruku da je u redu biti bahat, da je u redu postaviti se na način koji isključuje elementarno kućno vaspitanje, jer znate što deca uče po modelu? Takvo ponašanje u učionici je direktna posljedica onoga što su oni vidjeli u svojim porodicama. Da. Aleksandra, vi imate dvojak ulogu. Vi ste bili i predavali ste engleski u školi, mama ste. Kome je teže? Pa znate kako, ja ne znam koliko je sad ta moja uloga nastavnika relevantna, jer ja sam pre 15 godina radila u seoskoj sredini. Znači, to je jedna potpuno druga dimenzija odnosno na ono što ja sad iz ugla urednika Zelene učionice, iz ugla majke vidim da se dešava u Beogradu. Mislim, što se dešava u ruralnim sredinima? Da li je tamo i dalje nastavnik, profesor, učitelj na onoj poziciji gdje treba da bude? Mnogo više nego što je to slučaj u gradu. Tamo ipak postoji neka vrsta autoriteta i poštovanja i prema školi kao instituciji i prema nastavniku. Mislim, potpuno je drugačije. Ja sam radila malo više od možda godinu i po dana sa mešovitim odeljenjima i ne mogu da kažem, mislim da nisam imala niti jednu situaciju gde je došao roditelj da mi se žali na ocenu. Bila sam vrlo mlada i ko zna, možda sam nekad bila i nepravedna i neiskusna, a nikad nisam imala tu situaciju. Tako da verujem da zaista ruralne sredine imaju potpuno neku drugačiju priču u odnosu na grad, gde su suštinski roditelji obrazovaniji i negde, da kažem, možda svesni toga šta mogu i šta im sve zakon omogućava i dozvoljava, pa to onda nekad koriste, a nekad i zloupotrebljavaju. To sam htjela da vas pitam, da li je reč o tome koje su mogućnosti ili se nekada često bahato ponašaju? Znate šta je isto problem u školama, što škole nemaju te neke, da kažem, a sad im nažalost to treba, te neke jake pravne timove. I sad ako vi krenete kroz neku proceduru, neki disciplinski postupak ka nekom učenju, koji je ugrozio, odnosno koji je uradio nešto zbog čega je to zaslužio, vi ćete skoro sigurno napraviti neku proceduralnu grešku, jer su to jako složene procedure. I roditelj će vrlo lako uz nekog prosečnog advokata da vam tu grešku nađe i da svoje dete oslobodi odgovornosti. I to mnogi od njih znaju. I to je ključni problem te discipline u školama, je što se uvek može naći neka mala greška u toj proceduri i što se onda na kraju amnestira od krivice onaj ko je nešto loše uradio. Koliko je važna solidarnost među nastavnicima, profesorima? Da li kada jedan od vas ima taj problem, da li ostali nastavnici stanu u zaštitu? Šta ćete sada po ovom pitanju, po pitanju ove najave iz Ministarstva obrazovanja da učinite? Mislite li da sindikat treba da reaguje? Koje je vaše mišljenje? Pa, solidarnost je neophodna u svim profesijama, tako i u ovoj. Solidarnost je neophodna našem društvu na prvom mestu i to je ono što želim da istaknem, da je važno danas i deci, da decu naučimo solidarnosti. Ja se iskreno nadam da će biti reakcija sindikata, moralo bi da bude, jer ovo nije dobar put. Kako rekoh na početku, mi moramo da razgovaramo o ovoj temi. Ja imam utisak da ovde nastavnike niko nije pitao šta mi mislimo o ovoj temi. Kako bismo mi, praktičari, ljudi iz učionice, rešavali odnos sa roditeljima i decom. Jer ja sam sigurna da se jednim kvalitetnim razgovorom sve može rešiti. Svaki nesporazum, kad vi valjano argumentujete roditelju,
pokažete mu da pratite, recimo, postignuća njegovog učenika kroz formativno, sumativno ocenjivanje, kada to dete zna zbog čega je dobilo ocenu, kada je uključeno u proces ocenjivanja, ja sam sigurna da i roditelj prihvata odluku, jer znate, vi ne možete kada se neko suoči sa činjenicama, ne možete da se napravite da te činjenice ne vidite. I ja se zaista nadam da će biti reakcija po ovom pitanju. Nisam veliki optimista kada je u pitanju izmena ovog pravilnika, da se razumemo, on je stupio već na snagu, ali prosto da mi kao nastavnici zauzmemo stav da moramo biti uključeni u sve procese donošenja odluka koje se tiču nas samih. Da, napomenuli smo malo pre, Aleksandra, da ste vi urednica portala Zelena učionica, koja ima često neke dobre tekstove i svedočenja i nastavnika i roditelja. Šta je to što je, koji su to tekstovi, koje su to teme koje su najinteresantnije, najprivlačnije? Da. Pa, suštinski, to je recimo baš interesantno. Mene nekad odgovor na to pitanje malo i porazi. Odgovori na pitanje kako disciplinovati dete su ono što se jako puno čita, ali to onda pokazatelji u stvari da su roditelji nemoćni često, da roditelji nekada iz nemoći čine ove greške o kojima navodim. U suštini vrlo često to jeste slučaj, da su greške i skoro uvek su greške nenamerne, naravno niko neće namerno da naškodi svom detetu, ali smo, da kažem, negde u ovom vremenu u kom decu ne možemo da vaspitavamo onako kako smo mi vaspitavani, nesnađeni, i onda su svi u potrazi za tu nekim rešenjima. I druga stvar koja je strašno bitna, kako da, sad ja ću reći ugrubo, ali tekstovi su različitih tipova, kako da moje dete bude uspešno, kako da moje dete bude samopouzdano. S druge strane, me jako rastužuje to što su nam generalno najmanje čitani tekstovi kako kod deteta da razvijem empatiju. Znači, objektivno ja mogu statistiku da pogledam i da to sve fino izvučem, i to jesu stvari koje nas, nažalost, kao društvo danas najmanje interesuju. A ono što je bitno da znamo i što bi možda promenilo stvari jeste da ni našem detetu bez te empatije ne može biti dobro. Znači, ne možemo biti samo uspešni i samo pametni i samo bogati, a da nemamo empatiju i da budemo srećni. Jer mi živimo u nekom društvu koje... Moramo da vodimo računa i o drugim. Tako je, da. Da. Pitam šta je čitano. Imam u rukama jednu knjigu koju je profesorka napisala, Mostovi u nama, Gordana. A opravići ono što mi je interesantno ovde na poleđini, na poslednjim koricama, kažete, romane za omladinu najbolju pišu oni koji su dušom najbliži mladosti. Pa pretpostavljam da ste i dušom, ali i fizički ste blizu mladima. O čemu je roman Mostovi u nama? Roman Mostovi u nama je priča o upravo ovome o čemu je Aleksandra sada govorila, o vremenu u kome žive naše deca danas. A to je vreme otuđenosti, jedne hermetičke zatvorenosti, gde mi zapravo nekako ne čujemo potrebe te dece. To je knjiga koja govori o ljubavi, o prijateljstvu, ali koja govori i o vršnjačkom nasilju koje je izuzetno prisutno u školama. To je zapravo skup svih nekih priča mojih učenika iz učionice, smeštene u jednu ljubavnu priču između Ane i Fedora, dvoje maturanata Beogradske jedne gimnazije, koji se, iako na izgled potpuno suprotni, zapravo prepoznaju u svojoj otuđenosti i svojoj usamljenosti. Jel učenici čitaju? Čitaju. I čitaju je podjednako i odrasli i mladi, i podjednako dobro reaguju jedni i drugi, jer ona šalje univerzalne poruke, a to je da moramo da se razumemo, da moramo da se volimo i da moramo da naučimo da čujemo druge, jer šum u komunikaciji je ono što predstavlja problem među ljudima. Da, e pa hajde time da završimo. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bile moje sagovornice.